Teranac. I evo nas sa našim današnjim gostom, Mihajlo Maksimović. Dobrodošao. Pa ti se desilo nekad da ti neko kaže sedite, sedite i skinite ranac. Uglavnom ti kažu sedite i skinite jako. Ne, ja sam vam rekla, raskomoti se u granicama pristojnosti. To znači ranac dole. Samo ranac, u ovom slučaju samo ranac. Čovjek se šokirao kad se rekla da skine ranac. Ne, kad ti je persirala. Pa ne, da ti kažem. Ko ti je zadnji put persirao? Uvređen sam, ali... Ozlojeđen si u... Dobro, da bomo zato što si postao književnik, ona zbog toga hoće ti persirati. A to je profesionalna deformacija, nemoj se da zamerim. Ne, da zamerim ako persirujem predstavljaju. Dobro, znači na ti prelazimo. Sada ili odmah? Naravski. Dobro. A, brate, kako oni smo snimili, kudeo ste da ste vidjeli ovu scenu. Sedite i skinite ranac. A to nisu snimili. Nije, bilo je bilo numera. Sad je laju smo. Sada su. Ja sam vas predstavila, ali... Da, mnogo... A gdje mi je kruna? Čekaj, da. Čekaj, kruna od prošlog puta je tu negdje. Okej, okay, evo, ako vanredno, moramo se da najavimo, ovo je ekskluzivno Pandina pesma se sad upravo pušta. Pa se vraćamo u studio. A, ne radi vam, ne radi vam bubica. Ne radi vam. Dobro, kad ti se idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Tako je bre, stavite ruku na grudi, Bože pravde me. Zlato Srbe neka krasi, mi vidimo se na terasi. Ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek si slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek si slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo, ovo je naše vreme, Srbija neka krene. Idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo, idemo u Katar, nek se slavi gol, nek si ja zlata medalja. Ajmo Srbijo. Eto je bio brate, Panda pa i ekskluzivna pesma. Koja je pesma ovo? Koja je pesma ovo? Pitan se, koja je ovo pesma uopšte? Moment da najavim gostu. Čekaj, koja je pesma ovo? Idemo za Katar. Ko ide? Ko? Pa ko ide za Katar? Ko? Pa pitan te. Ko? Pa zbajeri jebote. A, to je okej. Okay. Reprezentacija Srbije, evo možda ovo bude zvanična himna. Moj sagovornik s moje leve strane, samo moment. Evo ovako, Mihajlo Maksimović, Mnogo lica Marije Magdalene, prva knjiga koja je napisana ove godine, tako je izdata. Prošle godine je izdata, kraj prošle godine. A bili ste na sajmu knjiga, to znam, propratila sam. Ja bi od uključenju, ja tada nisam radila sa vama. Interesuje me, to je 315 stranica, priča o 12 žena. 325 nije neka velika razlika, ali... Jeste, dobro, verovatno uplusko rezime i to. Recite nam, da li ove godine možemo da vas očekujemo na sajmu knjiga? Pa bio je već. Ne, sada imamo... Sada će sajam. Sad si novinar. 7 dana sajma. Da, ove godine ću da preskočim sajam zato što nisam u Srbiji. A i prošle godine nisam bio zadovoljan cijelom organizacijom i sajmom, tako da... Imam mnogo drugih aktivnosti, tako da mi sajam sad nije prioritet. A druga knjiga o muškarcima koji... E, došlo je... Evo, pa vidiš kako ti si baš upućena, a nisi bila baš upućena. Uporni sam se, da. Pa došlo je do male zamene. Sad smo tu drugu knjigu ostavili za treću, a ova druga koja pišem je autobiografska. Da, tako da u toj knjizi ću pisati ceo svoj život i sve što nije u prvoj napisano, zato što ljudi čitaju, ova knjiga je
o devojkama i o njihovim životima. Ja sam tu bacio sebe jako minimalno, tako da u drugoj knjizi ću ja biti glavni junak, pored ovih ostalih junakinja i junakinja. Već nam pišu poruke, kaže Marija Stipić, kaže pozdrav Maksi, mom omiljenom književniku. Evo ljudi, pozdravljajte. Ja sam počastvovan, ja iskreno dobijam jako lepe komentare na knjigu. Tako da, ja sam čak dobio predloge, kao što mnogi ljudi rade, da nađem duha pisca pa da napišu umjesto mene, da mu diktiram, međutim, to je meni bilo potpuno fake. Tako da ja sam kao Vuk Drašković napisao onako kako govorim, laka je za čitanje, a iskreno je. U novoj knjizi će spominjati neke imena, će opet da se trese pola grada. Znaš kako je, da, ja sam u jednom intervju rekao da je ova knjiga hladno predjelo. Ovo je ladno predjelo, da je toplo. Da li sledi? Da, a ovo je sad glavno jelo, posle dolazi dezert. Pa daj bre. Mihajlo obzir. Mora srpski kako ide, znači. Predjelo, glavno jelo, dezert. Evo, bit će baš glavno jelo to što ćete imati, hoćete li pisati od 22. godine kako ste krenuli time da se bavite, 15 godina je tako posla. Tako je, tako je. To je bilo 15 godina posla, 3 godina pritvora, evo godinu dana posle pritvora i bit će deo iz mog detinjstva i tako neke stvari koje su interesantne pre nego što sam ušao u posao, tako da... Koji ti je najzanimljiviji period? Pre, tamo ili posle? Mislim, tamo mislim na pritvor. Znaš tako, moj život je bio mnogo šaren i ja sam bio svuda pomalo. A recimo, najzanimljivije deo, recimo, zadnjih 10 godina kad je to već otišao u neku veliku ekspanziju, ali ima mnogo zanimljivih delova i ovim početcima. Gdje su stvari bile drugačije, gdje sam ja bio drugačiji, recimo moja ličnost se razvijala i bilo je tu raznih lica. Neko mi je rekao, ova druga knjiga treba da se zove Mnoga lica Mihajla Maksimovića. Evo baš skoro si bio na Kipru, šta si radio tamo, si išao da kriješ neku lovicu? Ne, lova je sakrivena. Nego kad mi zafali, ja onda avion i tamo ispod bazena kopam rupu ko Pablo Escobar iz bureta da izvadim jednu kesu da imam za trošak. Ali nisi bio u Larnaki, nego si bio u drugom gradu neko? Ne, u Limasolu sam sticam srećnih okolnosti, ja imam tamo porodicu koja živi dugo i onda imamo tu moj safe place, da, sestra mi živi tamo dugo, Zet Sestrić, i onda ja koristim svoje vreme da provedem tamo, da budem kreativan, da pišem. Tako radimo neke lepe projekte. Da. A kako tako lepo znate da pišete? Ste vi završili neke škole? To je jako zanimljivo. Eto, zašto ja nosim ranac sada? Školski. Da, ja upravo iz škole idem. Iz škole? Pa da, ja u principu nisam završio srednju školu. Ja sam u osnovnoj bio buntovnik i nije me škola zanimala puno. I jako je zanimljivo što sam ja posle osnovne škole hteo da upišem Sremsku Kamenicu da budem policajac. I onda su mi se svi smijali kao, ajde, kao gdje ćeš da budeš policajac, šta znam. I onda mi je Čale upisao u neku elektrotehničku koja meni nije zanimala. Da. Ja onda nisam išao u školu. Zamisli ti to, Fićo, ti odeš po podnevnu smenu, 4 devojke u cijeloj školi. Maj. Jesi elektrotehnička, gdje tu zakonu? Jel bi išao ti, Fićo, evo, reci ili bi pobegao prvi dan? Pa možda je to razlog što si posle... Nadoknadio si to svi godina. Da, i šta se dešava? Pazi, to su bile te kraj 90. godina koga je zanimala škola. Ja nisam nikad ni završio srednju školu i uvijek sam hteo, ali nisam imao vremena. I onda dok sam bio u pritvoru, onda sam davao ispit i u kućnom pritvoru i sada. I sad završavam je u junu, završavam 4. godinu i onda planiram da upišem fakultet psihologiju. A inače volim psihologiju i 7 godina sam na psihoanalizi. Tip koji je oženio moju sestru, on je jedan lud tip, potpuno kao ti je ceo išaran. Ali što, lud je kao ti? Pa ne lud, nego je autentičan, znaš. Ali opet on je visoko obrazovan čovjek, ono na najvišoj distanci, ali je onako blesav. I on je drugi Freud, bit će drugi Freud, nevjerovatan je psihoanalitičar. I onda sam ja njega upoznao 2015. godine, to je bilo jako zanimljivo. Dovodi njega sestra u kuću da ga upozna sa matorima i sad mi večeramo i ja ga pitan čime se baviš, on kaže čovjek, ja sam psihoanalitičar. Ja kažem šta ti je to, on kaže pa ajmo u sobu da vidiš. Mi odemo u sobu i sad psihoanaliza je potpuno drugačija od psihoterapije, psihologa, zato što tu je komunikacija, dobiješ savjet. A psihoanalitičar čuti, mi ovako sednemo i pošto smo pričali na engleskom, on meni kaže yes, jako što je yes. Kao tog, kao šta, bilo što. I ti onda krećeš da pričaš slobodne asocijacije, sve što ti padne na pamet i on ti jednostavno klikne stvari 2 i 2, 4, ovo ti je zbog ovoga, ovo ti je zbog ovoga i znaš kako to fenomenalno radi. I pazi, prva seansa mi je trajala 5 minuta i ja sam izašao ono nasmijem jer ja kažem ja hoću ovo. I onda sam godinama, pošto sam radio taj stresan posao, bio sam pun
svega i svačega, onda sam godinama imao po 2-3 seanse nedeljno, pa sam pratio seminare, pa na kraju pre 2 godine sam se upisao u školu kod njega za psihoanalitičare i onda se tu edukujemo, obrađujemo Freuda, razne te analitičare. I tako da sam skoro imao baš na Kipru svoj prvi seminar iz psihoanalize i bilo je o analizi snova. Pošto sam ja inače fanatik za snove. Zanimljivo. Jer ja sam u psihoanalize naučio kako da tumačim svoje snove. Šta ti šta predstavlja i snovi stvarno nose jako dobre poruke. I onda mi to nekako ušlo, svidjelo mi se i dok sam bio u pritvoru, ja sam vodio dnevnik snova i imam 500 svojih snova zapisano. A daj, pa ja, onda. Ja, na primjer, sad kad sam otišao na Kipar, kad sam odneo svojih 10 svesaka, onih H4 sa snovima, i kad sam se vratio da listam snove, Fićo, znaš kakve snove imam? To su filmovi. I pa koliko traju ti snovi? Pa, znaš šta, pazi, evo ja ti kažem, ja na primjer napišem nekad san od pola strane, nekad od 3 strane. Sad ih snimam, na primjer, telefonom ujutro, pošto je jako važno san da snimiš odmah. Čim ustanete? Da, zato što ga zaboraviš bukvalno za 5 minuta. I ja onako dok spavam, ja ga snimim u glasovnu. I onda kad ga zapišem, nekad je dugačak, nekad ima i 3 strane. Znači, traju nekad od minut do 16 minuta bio ovog materijala koji sam snimio. A da li vam se dogodi da doživite deja vu? Dešava mi se to, a desilo mi se mnogo puta da ono što sam sanjao da mi se desilo. I imate neki primer? Pa imam primer. Da mi se desi to posle? Da mi se desi posle, da. Mm-hmm. Ono što si sanjao? Tako je. Desilo mi se bar 10 puta i znam mnoge ljude. Evo, sreo sam skoro druga koji je jurio posao da bude taksista 5 godina. Teško je bilo da se dobija dozvola. I jurio je. I na kraju je dobio posao i kaže, veruj mi, 2 meseca preko sam dobio posao sam sanjao da vozi taksi. Kako bre to? Vidi, po Freudu, pošto ja uglavnom po Freudu je mnogo sa njega istraživo, on se najviše bavio snovima. Snovi su ispunjenje podsvesnih želja. Znači, sve što mi na dnevnom nivou nismo svesni, imamo neke nesvesne želje, mi to potiskujemo i kad legamo da spavamo, taj neki mehanizam koji nam čuva san, obrađuje sve te podatke. Znači, sve što se tebi mota po podsvesti, podsvest obrađuje tokom sna i izbacuje ti u nekim cenzurisanim sadržajima, u nekim simbolima, metaforama. Znači, retko kad je san očigledan, dešava se, uglavnom su izvrnuti. I ti nekom slobodnom asocijacijom, recimo u razgovoru, možeš tačno da vidiš šta ti predstavlja kamera ili šta ti predstavlja drvo, hotel, auto ili ne znam, sat ili bilo šta. I ti kad kroz san spojiš sve te simbole, kad ih prevedeš, šta bi to tebi moglo da znači, dobiješ tako lepo značenje. Dobiješ neka cijelu poruku, znaš šta ti govori. A šta znači to? Na primjer, meni su snovi bili, sve suprotno mi se dešavalo. Na primjer, ako lupam, sanjam... A kao nešto loše ti se desi u snu, a ovamo je dobro. Ne, na primjer, sanjam, odbila me neka devojka, primjer, u snu, ja sam s tom devojkom bio, na primjer. A u sanju, na primjer, lupam, evo, sinoć, šta sam sanjio i to mi je veliko, veliko mi je da mi je noć, to bio veliki stres kad sam sanjio. Da. Sanjio sam našu reprezentaciju, u futbolu je počelo svjetsko prvenstvo, Katar, sve je ludilo. I mi da smo izgubili utakmicu, prvo i to nas 4-5-0 smo dali od Brazila ili kameru na nesreću. Strahovi izlaze u san. Da. I onda i druga utakmica, kako igra Hrvatska protiv nekoga, ono, sunce, ludilo, oni deru nekoga. I onda kao, viš kako su komšije bolje. Ali samo da ti kažem, mogu bi da odigraš tiket. Ali ne, mogu da odigraš tiket. Stvarno ti, ali gledaj, meni uglavnom se suprotno bude usmo. I sad ne znam šta to može... Kako su se desile te utakmice, pa znaš kako... Ne, to je sad, evo, to sad treba svetsku prvenstvo. Dobro, ajde, vidjet ćemo kako ti to iće. A kako čitati snove? Ja sam skoro sanjala sam trudna, na primjer. To je želja, sigurno. Posvesna. Želja? Po Freudu, svi snovi su ispunjenje posvesnih želja. Znači, nekad mi nismo ni svesni neke stvari koje želimo. I šta je najvažnije, san uvijek mora da se tumači u kontekstu od prošlog i preprošlog dana. Zato što ti imaš neki okidač koji je tvoj psihološki nadražaj, neka situacija, nešto što si čula, razgovor ili bilo šta što se desilo, što tebi pokrene taj san. I jednostavno ta želja dobije neki svoj oblik za ispunjenjem, jer svaka naša želja koja je potisnuta, ona mora da nađe neki svoj put. Čak, na primjer, mi imamo mnoge, ja sam to analize shvatio, mi imamo mnoge želje koje nam nisu ispunjenje još u detinjstvu ili tako dalje, koje smo mi suzbili, ali oni nađu neki svoj put psihološki, neki obrazac da ih mi ispunjavamo na nesvesni način. Evo, ja ću vam reći jednu stvar što sam ja shvatio kod sebe. Meni je, recimo, majka abortirala u mojoj 8. godini. I ja sam bio klinac, još ona pitala nas kao sine, majka je trudna, mi smo tad živjeli u Nemačkoj, nemam posao za stalno, šta da radim, već je imala 2 dece i tako dalje. I ja sam zapeo, mama, ja hoću brata i tako dalje. I kad je ona vidjela da sam ja tu po stresu, ona je abortirala da ja ne znam. I meni je to posle prouzrokovalo da sam ja dovodio braću kući. Naprimjer, ovaj momak što je sa mnom uhapšen što je radio, on je moj brat, on je moj sestrić. Ali razlika 8 godina.
I ja sam, na primjer, njega zvao bratom i gledao ga kao brata. Ja sam sebi našao brata. Ja sam sebi, znači, tu moju potisnutu želju ja sam sebi kasnije kroz život ispunio. E, takvi su mehanizmi isto i u snovima. Da jednostavno, kad vidiš šta si sanjao, moraš uvijek da se zapitaš šta je to posvesno, ono, da se ima nekad je to i uvrnuto malo. Evo, na primjer, što bi ti sanjao da si raskinuo sa ribom kad ti u principu i... Verovatno možda nisi to hteo, ali možda posvesno... A kad sanjaš, na primjer, ono, se desi nešto i sanjali ste svi da padate, lupam, ono, sa neke visine, da pogineš ili sanjaš da ti neko pogino. Šta je to jebodno, to valja želja? A mora u kontekstu, pazi, ove knjige koje su generalni tumači snova, te knjige nisu upotrebljive. Jer ne može jedan predmet tebi da i meni da znači isto. Znači, e, pa žurimo na reklame pa da nastavimo. Ajde, ajde, uzeli smo, da, uzeli smo jednu temu koju nismo planirali, ali, ali dobro. A kada smo kod čika Freuda, evo, našla sam jedan citat. Kaže, pre nego što diagnostikujete kod sebe depresiju ili nisko samopouzdanje, obavezno se uverite da niste okruženi idiotima. Da li se slažete? Da, da. Ja sam inače prošao i dosta kurseva za life coaching i pročitao sam u zatvoru sve moguće američke coachove. Od Briana Tracy-a do Canfielda, do Napoleona Hill-a i tako dalje. Tako da je... Rečenica glasi ovako, ti si proizvod pet ljudi s kojima najviše provodiš vreme. Mislim da je Kefil to napisao. I stvarno bi u pravu, a nas je u sobi bilo petorica. Stvarno? Ja kažem, ljudi, pa mi smo 20% svi jedan od drugi, pošto smo dve godine zajedno u sobi. A stvarno počinješ da nekako upijaš od ljudi. Pa jeste. I zato treba da se družiš sa zdravim, uspešnim ljudima koji, znaš, mogu da utiču na tebe. Da... A, na primer, brate, imaš drugare, lupam sad, ono, 20 godina, znate se ceo život. I sad, lupam, ti napraviš neki uspeh. Da li sad ti trebaš te ortake? Ne da odbaciš, nego kapiraš to što ti kažem, po tome. Pa je, da treba da se družiš. Vidi, ja, na primjer, ja gledam da stvarno, pogotovo u posljednje vreme, imao sam skoro maturu, 25 godina osnovne škole i padne mi na 40. rođendan. I proslavio sam sa klincima iz škole, napravili smo retro žurku, Keva pravila sendviče, ono 90. kao nekada. I meni je to bio najnačin rođendan, ludilo. Tako da... Ali, na primjer, mislim da je Snoop Dogg imao neku takvu izjavu da, eto, kao ja sam odskočio i ja bih volio da moji ti neki stari drugovi odskoče, ali kao uglavnom oni mene vuku dole, kao tako da, eto, to neka, Znaš šta, malo su ljudi kod nas isto, pogotovo, na primjer, u malim sredinama i to, odmah, znaš, gledaju kad neko nešto uradi, kao vidi ga, kao juče bio ovo, sad je ovo, šta se meni tu folira. Ja znam što se mojih aktivnosti tiče, šta god da radim sutra i u psihologiju, u coaching i sve to, da će oni kao, ovo je bio makro, sad to nam prosipa kao tu neku psihologiju. Razumeš? Dobro, vi ste najbolje upoznali ljude kroz posao. Pa jesam, ja sam dobar psiholog zato što imam prvo praksu, terensku, i ja sad treba samo da naučim ovo formalno. Ti si prvo imao praksu pa teoriju. Pa da, to je bolje po meni, zato što ću ja teoriju bolje da razumem. A ovaj koji nauči teoriju dok on nauči praksu... Moram da vas pitam, sada kada je Filip spomenuo prijatelj... Možem da mi ne persiraš, molim te. Imam samo 40 godina, tako da nije u redu. Pa dobro, tu ste generacija. Izvinjavam, izvini. Stvarno, ti izgledaš kod imaš 23. 23? Da. Nemojte da sada tu da... Dobro, ja sam stari, lasko. Opet rekla nemoj. Ja sam stari. Nemoj, da, evo okej, ovako. Evo sada da te pitam. Kada je Filip pričao o prijateljima, ti si radio, kako kažeš, porodičan biznis sa sestrićem, bratom. Yes. Da li je bolje u životu, danas nam je tema ceo dan biznisa i tako smo goste imali, raditi sa svojim ljudima ili sa prijateljima? Pa evo, da li može neko da vas zezne? Ili... Pošto sam ja dugo radio u Grčkoj i na Kipru, sam dugo živeo, a inače moj otac je bio ugostitelj, ja sam kod njega radio kao tineđer u restoranu. Mm-hmm. Ja sam vidio da u Grčkoj, recimo pogotovo u gostiteljstvu, u hotelijerstvu, svi zapošljavaju svoju porodicu. I uvek na kasi mora da radi član porodice, ne veruju. Sigurno je. Pa to slovo. Provereno. Da. E sad, s druge strane, eto, ja dok sam s mojim bratom funkcionisao, mi smo bili dva brata, pa opet nije to, opet nije taj poslovni odnos. Nekako, iz druge strane, sam imao i taj neki prisan odnos sa devojkama s kojima sam radio i onda se i tu gubila profesionalno. Znalo se nekim momentima ka šta treba, ali uvijek su mogli da mi se popnu na glavu, da me odbiju, da se raspavljaju i tako dalje. Tako da, sad imam mnogo, ja sam recimo kroz moj proces ušao sad u mnoge nove neke nauke oko digitalnog marketinga, brendiranja, bla bla i svega toga. I tu sad kao postoji taj neki novi agilni metod koji se najviše koristi u IT industriji, gde je tu neka komunikacija, svako ima svoju autonomiju, obraćaju se svima nekako pristojnost, razumevanje, nema onog našeg bossi stava, ajde uradi to, razumeš, nema da mi kasniš. Tako da...
preduzetništvo je nauka. Sad, koji metod kome prija, meni je recimo po mom mentalitetu više prijelo da imam taj pristni odnos, ali eto ti neki evropski mentaliteti, znači, to je porodica, ono, svako radi svoj posao. Ti bi mogao sa porodicom da funkcionišeš što tiče biznisa? Biznis. Pa može, ali ima prednosti mane. Pa je normalno. Kako je? Navedite nam neke. Pa evo, recimo, meni se dešavalo da sam ja, na primjer, više radio duplo nego moj brat. Evo, sad ću da se nađete kad bude slušao kao nisi u pravu. Da. Ali, ali ima se povijenja njega. Bio od mene 8 godina, razumeš, ja sam tu kao bio neki šef po kao rangiranju, da. A radio sam više od svijeta. Ne možete da mu zamerite, kako? A recite mi, pošto ste vi prostudirali žene, da li... Opet vi. Ne, persiraj, bre. Profesionalno, sorry. Da li možeš, na primjer, da sada vidiš mene ili neku ženu, da odmah skeniraš, znaš kakva je ličnost, kakva je devojka? Mogu. Da li je rođena za posao? Mogu i ženu i muškarca, mogu jako brzo. I muškarci isto. Tako i muškarci mogu jako brzo i da je otprilike procenim kakvi su joj... da kažemo ti neki... Da, kakav je temperament, kakva je seksualna orijentacija. Šta misliš za mene? Opa. Slobodno. Pa pazi, deluješ mi temperamentom, ne mogu kažem mirna, ali nekog srednjeg temperamenta. Dobro. Jako si komunikativno umeš da odgovoriš, ali mislim da nisi u principu neka svađalica. Što se tiče seksualne orijentacije, stavio bi te u sredinu neku. Rekao bi da nisi ni povučena, da nisi ni neiskusna, ali da i nisi preterano... sad moram da nađem pravu reč. Da nemaš prevelike apetite. Da nemaš prevelike? Da nemaš prevelike apetite seksualne. Aha, mislila sam isto kada ste rekli seksualna orijentacija, da li možete da, u primjer, vidite da li je neko gej ili da li neko prosto ima tendenciju ka nekim drugim stvarima? Mogu, na primjer, mogu da otprilike osjetim šta žena, otprilike koju vrstu seksualnog odnosa voli. Pošto se razlikuje, to će biti ta treća knjiga. Stvarno se razlikuje od maženja, nežnosti do... hardkora. Mm. A šta kažete za Filipa, na primjer? Pa evo, sad sam teo da pitam. Da li on ima neke trivialnosti u svojem seksualnom životu? Pa ovako, znaš kako? Da. Pa ja mislim da je Filip onako dosta dobar ljubavnik, ali ne bi ga svrstao u onu grupu grubljih seksualnih partnera koji... Znaš, na primjer, šta je meni? Ja, na primjer, nikad to nisam volio. Možemo pričati o seksu? Da, možemo, naravno. I to, na primjer, neke žene vole, ali opet kad promene, razumeš, recimo, kad je seksualni odnos, pa razumeš kad on stavi prste pa je razvlači usta, pa razumeš... A ne voli to. Ili ono kao pljuni mi usta i to. Ja moram da vas pitam, da li je bitan... To se stalo dešava, ja imam neki drugoj kojima je to fetiš. Ma ja ne volim. Ja, na primjer, ja to ne mogu. Ne, jeste. Na primjer, i od mene se isto očekuje da sad ja znam 300 veština, razumeš? Pa da, čik da. Nije da ne znam, ali, na primjer, to mi nikad ne mogu. Ja kažem, ja skoro sam imao seksa jednom devojkom koja je stvarno bila divlja i agresivna i ona kaže, stegni me. Ja kažem, ajde, ja sam sad išao u tu priču i kao, pljuni me, i ja kažem, ja ne mogu. Znaš, ne mogu da pljunem ženu, kako da pljunem ženu, znaš. Ali, na primjer, ljudima je to okej. Sigurno sam pričao baš jednim drugom, izvini. I on to radi, ja kažem, pa dobro, kako ti nju pljuneš? Mislim, ono, izvučeš, ono, ispete, i šta kao, pa ne, kao, ali kao nekad razumeš i ona kao samo pljune, pa dok se to razvuče. Ja kažem, a čekaj, pljune ona tebi, tako kao, a ne. Joj, gadna. Samo da vas pitam, da li je bitan horoskopski znak? Za šta? Za posao. Konkretno. Kad dobiš. Da, evo ovako, pošto smo dotakli u temu sramote, evo nije sramota pričati o seksu i sve to. Nije, tek ćemo da pričamo o tome. Mogu li da pogledam anketu koju sam snimila o sramoti, pa da se vratimo. Ajde. Ovo zvuči zanimljivo. Jasno je se. Šta je za vas sramota? Pa sramota je što se mene tiče neznanje. To je na prvom mestu i nekultura. Sramota je ne poštovati starijeg i nemati obrazovanja. Sramota, pa ne znam, sramota je biti nečo. Teško pitanje. Kad me neko vidi kako mi paušuje kad kiša pada ili tako. Aha. Ili kad ja padnem kad igram se na špiljplacu. Aha, onda kad padnem, onda mi sramota da... Da ne govorim dobar srpski. Aha, to je sramota. Da, baš. Dobro, odakle ste? Kanada. A, sjajno. Pa, sad je, danas je tako malo reći šta je danas sramota, s obzirom da je sve
super to što je sramotno? Pa realno ponašanje. Ponašanje današnjeg naroda i to. Šta bi ti promenio? Promenio bi pravdu. Mnogo toga. Ponašanje, oblačenje. I tako to sve. Šta bi promenio? Pa kod sebe, ne znam, druge ne mogu da menjam. Prevariti. Prevara, mislite, u konotaciji ljubavno i emotivno i... Ona prevara je sramota u svakom slučaju. Dosta toga, stvarno, kod nas. Naprimjer, omalovažavanje dece i to mi je stvarno previše glupo. Kompleksi, da. Ne znam, prozivanje na osnovu para ili... Prozivanje na osnovu izgleda, ljubavi fizičko. Ili bilo čega, ono, veze LGBT-a. To mi je baš ono dobro. Kultura jednom rečju, kako bi opisali u Srbiji? Kultura u Srbiji jednom rečju, nula. Kultura da. U Srbiji, pa zar je ima? Ja ne znam, mislim da više ne postoji. Šta biste i promenili? Pa da se radi na tom na podizanju svesti. Na podizanju kolektivne svesti. Počeo od mladih pa nadalje. Upravo, zato i snijemo ovu anketu da znate. Drago mi je. Treba da promenimo način na koji se ophodimo jedni prema drugima, generalno u ovoj zemlji, u ovoj kulturi našoj. Previše smo sebični, nemamo nikakav osjećaj za kolektivno. Kultura bi bila u suštini klasična muzika, opšte obrazovanje za decu, koga više nema, to nestaje. Pa ima je prisutne, nije baš da ono sve zavisi. Kako bi ti opisao, kultura? Pa to je ono stav, ponašanje, izražavanje, poštovanje drugih ljudi, sve to je više stvari, nije ono. Je lako jednom rečju to da opišem baš. Kako biste opisali kulturu jednom rečju? Vaspitanje. Ljubav. A u Srbiji? Kako bi opisali kulturu u Srbiji? Seljačizam. Odvratno. Mislim, lepa je kultura, ali ljudi nekad ne puštaju dovoljno. Kako bi opisala? Pa, ne znam, iskreno, naša neka tradicija i to kultura... Da li postoji kultura u Srbiji? Pa s ovom omladinom sve manje i manje, kako da kažem. Šta bi ti promenilo? Pa ne znam, sve to kreće od kuće, ali to, ne znam, to ponašanje dece i sve što ide sve gore i gore, kako da kažem, to, eto. Eto, provukla se tema i tema dana je šta za vas predstavlja sramota. Pa pitat ćemo Mihajla Maksimovića, našeg gosta, šta za vas predstavlja sramota? Ovo je jako čudno. Ja sam imao šale na moj račun za ona moja tri nepravila u poslu koja su bila nikada se ne lažemo. Ali to je proformulisano nikad ne lagati Mihajla i bilo su još dva pravila da se nikad ne govori o klijentima nikome i da se ne odaju informacije iz firme nikome i naravno da nema droge u firmi. I pa meni je sramota lagati. Jer ako slažeš, odmah pokazuješ da si slab, da se plašeš istine, da eto, nisi jako čovjek. To me je sramota. Sramota me prevariti, ostati nekom dužan, ogovarati okolo ljude, to mi je nekako sitno. Ako imaš nekom da kažeš reci iza leđa. To sam naš sam slično sve rekao Kunica. Da. To ono kao, gde si burazer? Pa da, ono nije licemer. Licemer je, da. To mi je nekako sitno. Mihajlo, kojom psihologijom se bavite? Pa kao što sam ti rekao, ja sam 7 godina na psihoanalizi i 2 godine sam u školi za psihoanalitičara. I prolazim sve te neke testove, obuke, istraživanja. Tako da uskoro ću početi da radim, to ću tebi da predložim. Šta? Radit ću seanse 1:1 analizu snova od 3 sata. Gde možeš da dođeš da mi pripremiš neke snove, da ti ja uputim u sistem kako to funkcioniše i da probamo za 3 sata da protumačimo nekoliko snova da vidiš kako to funkcioniše. Može. Tako da to trenutno radim na Kipru, pošto sam tamo uglavnom.
pa ćemo polako to... Dakle, na kom jeziku? Na engleskom? Na engleskom, da. Uje. Da, da, znači, sve da. To ovako kao što mi je pričao, ti na engleskom? Da, da, pa seminar sam na engleskom držao. Jebo. Izbacivo si to nešto na Instagramu, tako? Pa jesam deo, da. Deo mislim da ću da isečem neke delove pa ću da izbacim. A održat ću ga ponovo i na srpskom. Ako pa budeš ovdje držao, ja ti rekao, mi ćemo doći... Obavezno. Mnogo je zanimljiva tema. Ja se kad pričam ljudima, svi to zanima. Jer ljudi ustanu, pričaju snove. Meni se dešavalo, recimo, ja sam u zatvoru tumačio u celoj sobi i snove. I oni kad su vidjeli da ja zapisujem svoje snove da tumačim, onda su dolazili jedan po jedan. Jao, i sanju sam ovo, sanju sam ovo, i onda krenemo polako. A, ubrat. Sanje, ajmo, šta znači ovo, polako sklapamo kontekst. I kad se dobije odgovor, kao, je li moguće ovo? I bude tako. Da, pa dobiješ jednostavno ceo odgovor, celu sliku dobiješ ovaj i prosto poruku dobiješ. A šta ako se ne sjeća? Ja se ono 90 i nešto posto snova ne sjećam. Pa Fićo, zato moraš da ga zapišeš odmah ujutru. Ma i kad ustanem, ne mogu. Dokusna se meni desi. Da šta se meni desi? Ja se probudim, pošto spavam sa telefonom, ja se probudim u 3 ujutru i onako, bukvalno ne otvorim oči na snimač, samo ga snimim i ustanem recimo u 6-7 i zaborim ceo san i pustim ga i čujem desi. Pa kako? Da. Pa kad kreneš tako, onda ti to uđe u naviku. A malo pre ste... Šta si sanio, sinoć? Noćas. Jo, preksino sam imao košmar. Sanio sam, veruj mi. Imao sam neki razgovor koji mi je bio kidaš za san. I toliko su mi u tom razgovoru govorili za neke stvari. Ovo ne treba, ovo ne bi trebalo. Ja sam sam sa sobom raščistio da se ne vraćam u stari posao, iako mi ljudi iscepaće mi rukave, bukvalno. Znači, ovde me vuku žene, ovde me vuku muškarci, koga god sretnem. Gdje si počeo, nisam. Ajde, upoznaj me sa nekom devojkom. Kažem, ma ne mogu ni to, neću da posredujem uopšte, ni da vas spajam. Znaš, ono, ko će da mi veruje i da sam nekog spojio ovako da ja razumijem sve ništa toga. Kažem, ljudi, pustite me. I onda mi ubeđuju, pa ti moraš da radiš, čovječe, ti si stvoren za to. Ja kažem, samo me pustite. I tako sam imao neki težak razgovor i sanjao sam tu noć kako sam uhapšen. Ja uhapšen. I kao vodim u zatvor i ja, to su isto ti neki strahovi, znaš, ili te neke potisnute, odbačene želje, isto umeju da se vrate kroz san. I ti snovi su uglavnom snovi straha. To su očigledni snovi. I ovaj, uglavnom se i budim, ja se probudim u strahu. I ja u snu, a nekad smo čak i svesni u nekom delu sna, kad san nije cenzurisan. I ja u snu, kao šta da radim sada, kao eto, propada mi cijela moja zamisao. Kome ja mislim da pružim, prošli put smo se zezeli za onu krunu i ja kažem služim narodu. Ovo je na usluzi narodu. Mislim, ja služim narodu, tu sam da dam neke informacije koje ljudi ne znaju, da ja tu ispričam neke stvari. Da. Biće tu još dosta korisnik. I ja se razmišljam, kome sad ja šta da kažem, ono kao eto, opet sam se vratio 2 koraka unazad, kao šta mi to trebalo. I onda kao razmišljam, kao dobro, eto, napisat ću knjigu zapravo, ali kao sad sam bio... Da, moram da vas pitam, kada pogledate, vi kao da ste imali 2 života. Jedan pre i posle. A jesmo, u nastroji smo imali 3 života. Znam da sami ste ti. Idioti sami. Šta da radim? Nema veze, ajde da se ne bolje da se ne zbunjamo, nek ostane na ti. Okej. Treba ja sam da kažem samo da je nisam video ranije ili... Šta? Pošto je prošli put bila šala da nikog nisam video. Kad je Jelena rekla, evo ja te vidim prvi put. Imali smo šalu sa Jelenom prošli put. Kad sam gostom, ona kao, evo ja tebe vidim prvi put. Samo da kažem, onda smo mi počeli smijemo, ha, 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 ajde, važe, vidimo se prvi put. I ona isto. I onda je bila šala, sve vas vidi prvi put. Jedini Bora priznao da smo drugovi 10 godina. Dobro, ja nemam što, pa šta, kad znaš da si čisti, da... Izvini što ste prekjeli, izvini. I da nemaš veze s tim, normalno ću da kažem da smo drugari, što da slažem nešto. I uvek, ja te moram da kažem, Mihajlo je bio korektan i uvek je bio dobar prijatelj, ima tu šta. Da, ja sam opravo isto rekla vama koliko imate iskren pogled i ono što govorite, zaista vi da ste otvoreni i da tako mislite sa što kažete. Meni je Jovana Jeremić na prvom gostovanju kod nje rekla, Mihajlo, samo budale ne vidi da ste dobro nabran čovjek. I ja kažem, Jovana, nit manje žene, nit veće mudrosti. Mislim, znaš kako, svi mi vidiš čoveka, čoveče, tačno, vidiš ko ti smrdi, ko ti miriše. U očima se stvarno sve vidi. Htjela sam da kažem da ti kao da si imao 2 života, pre i posle. Sad mi interesuje, šta ti nedostaje iz onog prošlog života? Jel ti nešto uopšte nedostaje? Iskreno, ništa. Čak ni novac. Svaka čast ni iskrenost, da. Čak ni novac me ne nedostaje. Da? Imao sam totalno 2 različita standarda u tom ludilu. Živjeli smo kao u Hollywoodu, sad živim kao normalan čovjek i mnogo sam srećniji. Mnogo mi je posao bio stresan, bilo je tu lepi moment, bilo je prelepih zabava i sad će to biti u drugoj knjizi. Bojim se samo da ne liči malo na Bukovskog, pošto imam više materijala od Bukovskog. Znaš Čarls Bukovski, jesi čitao njegove knjige? Da, kako ne, ja jesam. Ti bi mogao da napišiš jednu takvu knjigu. Da, ti bi mogao, stvarno. Tako da,
eto, drugačiji mi je životni stil, ali u principu ništa mi ne nedostaje, ali sam jako srećen i zahvalan zbog tog iskustva. Eto, super, došao sa to što ste rekli, srednju školu pisate fakultet, ali po rečitosti i vašim... Ma bre, persiraj mu bre! Dobro, i tvojim terminima koje upotrebljavaš, veoma načitano deluješ i zvučiš. Znaš kako, ja četvrtu knjigu pišem o kriminalu, ja sam 7 puta bio u zatvoru. I 8. put sam bio sada 4 dana za neku kaznu koju nisam znao da treba da platim, bio sam 4 dana u Novom Sadu, u najgore mogućem zatvoru. Pošto sam uvijek bio u istražnim zatvorima, bio sam 2 puta u inostranstvu i 5 puta u istražnim zatvorima u Beogradu. Od 18. do 38. Ali nikad nisam bio u KP domu, bio sam u inostranstvu u jednom KP domu, ali kod nas nisam. I ovi drugari moji koji odu u KP dom na izdržavanje, kaže, vidi Mihajlo, to ti ne možeš da vidiš ovde te ekipe i te ljude. Ovde je Kusturicin film. I mene zaustavi se obraćajci i odvedu me na 5 dana zbog neke kazne, u stvari na 4, to je bio petak, a ja sam u ponedeljak mogao da je platim. I stvarno sam za ta 4 dana vidio taj Kusturicin film, tamo je bilo jako zanimljivo. Tako da hoću da napišem jednu jako korisnu knjigu o kriminalu, što sam ja sad to video i proživeo, ali inače meni je zatvor, evo, skoro me, ja mislim da me juče, prekjuče neko pitao kako ti bilo u zatvoru, pitala me krojačica moja. Kaže, Mihajlo, kako ti bilo u zatvoru? Ja kažem, ako mi verujete, predivno. Predivno? Kaže, znala sam. Ja kažem, ja sam pročito tamo, ja sam imao svoju biblioteku, 100 knjiga gde sam stalno menio knjige. Ja sam non stop čitao, pisao, trenirao, ti u zatvoru imaš 24 sata samo za sebe. To niko nema u životu, to je blagoslov. Ti ustaneš, doručkuješ, ručak, večeraš, treniraš, čitaš. Full, hotel. Znaš, pišeš, savršeno, nevjerovatno. Da nadogradite sebe. Da, i onda sam čitao, gutao i imam ogromnu biblioteku. Mislim da imam jedno 1000 knjiga, obožavam knjige, tako da tu sam nadomestio. Koja knjiga me najveći utisak ostavila iz zatvora? E, nevjerovatno. Prvu knjigu koju sam pročito, skoro sam drugarici jednoj rekao, preporučio, ja kažem, Celestinsko pravočarstvo, kažem, imam sva 4 dijela. Nju sam pročito u prvom zatvoru, u prvom zatvoru sam imao 18,5 godina. To je prva knjiga iz Light psihologije koju sam pročito, tiče se međuljudskih odnosa. I knjiga je romanska, ali je predivna, ima poslije još 4 dijela. Toliko ta neka lagana životna filozofija, kako se ništa ne dešava slučajno i kako kad smo na određenom energetskom nivou privlačimo prave stvari. Poslije iz te knjige je nastao Zakon privlačenja. Tajna i ove ostale knjige. Prelepa je. Volim da čitam popularnu psihologiju, volim da čitam istoriju, volim da čitam američke koučeve. Pročitao sam ih 20-ak. Naprimjer, Freudove knjige sam sve pročitao. Njega obožavam, volim i tu malo težu psihologiju. Tako da, u principu, jedino ne volim da čitam romane. Moja knjiga nema puno opisa. Lagane za čitanje, ja ne opisujem. Ja opišem garderobu, kako soba izgleda i da li je lepo vreme. A sada opisujem ja kao Dostojevski na dve strane nešto. Ne, meni je to brzo. Ja brzo pišem, bez puno opisa, zato što sam čitao informativne knjige uglavnom. Ono što me zanima, ja pročitam. Da opisuješ trepavicu, levi i desni profil trepavice. Pa da. Zaboraviš šta si čitao. Pa da, da. Dobro, danas je tako vreme da se čita brza knjiga. Da, a će ta druga knjiga imati više strana nego prva? Da, da. Da? Ne znam koliko će ta knjiga imati strana. Ovo je tvoja biografija. Pa znaš kako, ja imam 20 godina, 15 godina posla i sad 4 godine posle posla i imam 20 godina pre posla. A ćeš da pišeš od početka detinjstva ili samo posla? Pa znaš kako, malo je retroaktivno. Ja sam počeo sa mojim ulaskom u zatvor, kad sam me prvi put ukapsili, kad sam počeo, kad sam upozorio tipa, pričao sam prošli put, kad sam počeo da radim. E onda svaki put kada sam bio u zatvoru, ja opisujem hronološki vraćanje, jer znaš što je zanimljivo u zatvoru? Ti ovako ležiš i gledaš u plafon. I onako vreme sporo ide, kako kaže ovaj pisac, ne, ovaj glumac što je izdao 3 knjige, Dan prođe... Dan prođe, Laušević. Dan prođe godina nikad. Da. Tako vreme sporo prolazi i ti onda ležeš i ovako vraćaš film, bukvalno od 3. godine kad se sećaš. Pa onda ideš i svaku situaciju analiziraš. Meni je bilo zanimljivo sad kad smo imali 25 godina mature, pošto sam ja bio nestašan u osnovnoj školi, znaš. Ja sam bio fino kulturno vaspitano dete, ali sam u školi malo divljao. I ja sam zezom malo drugare, bio sam taj tip nestašan, znaš. I onda sam redao, što se napili, onda sam redao, išao izvinjavao se. Što sam nju zezom za ovo, što sam, onda su se oni sećali kao što radi ko Mihajlo ide izvinjava se kao drugarima iz osnovne, znaš. Au, brate, znači, a gleda, ti si onda zatvor iskoristio na najbolji mogući način. To jeste pojenta da iz svake situacije izvučaš maksimum. Znaš, kad si tamo u zatvor, stvarno za pametne ljude, pametan izađe pametnija budala, to već je budala. Ti si upgrade-ovo. I koji su ti sad planovi, šta ćeš sad da radiš?
Ništa, upisujem fakultet, polako se selim na Kipar. Fakultet? Počinjem, da. Koji? Psihologiju. A, da, da, dobro. Da. Šeli se na Kipar? Pa da kažem, bit ću više tamo nego ovde. Očekujem krajeve tog suđenja jednog i drugog koji mi se vuku tu na proleće. Da bi, trebalo bi sada ovaj 17. ponovno da imam suđenje, da se to više završi. I polako počinjem tamo karijeru, radit ću te seanse, radim i taj life coaching usput. Tako da mi je to sad orijentacija. Znači, nastavljam da pišem knjige, nadam se da će ova druga knjiga biti gotova za 6 meseci, bit će jako zanimljivo. A Boga mi, ti možeš svoje... trilogiju... Pa trilogiju... Filmove da napraviš. Plus jedan. Pa znaš šta, ja, meni je prva ideja bila da snimamo film, posle sam dobio bolji predlog da snimimo seriju. Jer je to toliko godina da ne može, može da se napravi trilogija film ko kum, ali bolje da se napravi TV serija. Bravo. Tako da, ali kad budem napisao, pošto 7 knjiga pišem, kad budem tamo napisao 4., 5., onda bi... Znako bi radio mogo... seriju. E, da, licitirali smo jednom ko bi mogao mene da glumi. Onda kao Vuk Kostić, on je onako malo... On bi mogao onako malo ozbiljan, ali je visok. Kako se zove naš šmeker iz Južnog vetra? Miloš Biković. Miloš Biković, onako on je... Ja bih mogao Moša iz Montevidea da budu. Ovo, čekaj, ko je Moša? Strugar. To je Petar Strugar. Znaš na kraju ko je? Petar Strugar. Pa da. Da, da, Petar Strugar. Da, da, da. On je kako se zove suprug od ove glumice naše... Nine. Ovaj lepi bračni par. Tamara Dragičević? Nina Janković? Bosničić, ne. Ne, ne, ne. Koliko njima? Visok čovjek, ima bradu, glumi... Od Slobode Mićalović. Od Slobode Mićalović. Vojin Četković, na primjer, bi bio šmeker, on bi bio hranj. Jeste, jeste. Da. Da, on je baš glava. On bi bio gde možemo da kupimo knjigu, to nam recite. Dobit ćeš knjiga, da pokrije. Knjiga, da. Molite ovako, znači, vi imate broj redakcije. Da, imamo. Jer može, evo, 3 knjige sa ponovno, nek se jave na broj redakcije da dobiju 3 knjige, ovaj potpisani su. Može na Viber. Na Viber, naravno. Na Viber pišite, na Viber. Ali moraju da dođu na PIK da pokupe knjigu. Dobro, vredi. Još 3 knjige ću podeliti preko Instagrama. Ko se od ovog momenta, tačno ćemo znati minut, ko se prvi javi. Mihajlo.maksimović.official, zapratite me i prve 3 osobe koje se jave dobijaju besplatne knjige na kućnu adresu. Knjiga može da se kupi preko sajta javnatajna.com, tu može i da se upute ljudi oko toga. A ima i u knjižarama Delfi Laguna, Vulkan i tako dalje. Da, tako da to mogu se javiti na Viber. Ako sad ne pročitamo... E, da, molim te, moram samo za Facebook grupu, molim te. Ajde, Javna tajna, by Mihajlo Maksimović, Facebook grupa zatvorena, držim lajvove, jako interesantne lajvove. To ljudi sam mogu... te ispalio, zovem me sljedeći put, viđa sam... Da, jako interesantno. Evo, sad ću da pravim za jedno 7 dana, odgovaram na sva pitanja. A sam mi javi ranije, ljudi. Molim te da ja stavim podsjetnik, brate. Planer. Ne znam, da znači, ja znam da si ti čovjek obavezno, tako da. Da, ali mora sve, pa kako ne puno. Ne znam gdje sam. Moraš da uzmeš ličnog asistenta. Šta moram? Hvala vam pa ličnog asistenta moraš da uzmeš. Da. Paolo, angažaj. Hvala vam puno. Hvala vama, prijatni. Da, volim da dođem kod vas. Hvala ti puno što si došao kod nas. Hvala ti, profesionalna si, prijatna. Stvarno si mnogo profesionalniji od ovog profesionalnog. Ne, ja sam stvarno primijenila za vas, da znate. Nadam se da te ne zezaju puno. Pustili smo je malo da priča. Inače, obožavam tvoje storije. Ona nije htjela da uzme danas slobodan dan, htjela i tebe da upozna. Jeste, stvarno. Drago mi je. Drago mi je. Ja sam impresioniran sa tobom. Jako si prijatna i kulturna i dama i imaš manire, inteligentnost. I pedikire. Sjajno. Hvala vam puno. Sjajno. Hvala vam puno. I da ti se izvinim što ti nisam došao na rođendan, oprosti, nisam stvarno mogao. Biće sljedeći, brate. Da. Ajde. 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 Vidimo se sutra u isto vrijeme na isto mjestu. Red televizija, ne gledam ti ja to. Ćao, drugari. Idite u školu, učite.